Spomenut ćemo da ste učestvovali i u akciji besplatnog i anonimnog testiranja na HIV koja je održana u našem gradu. O tome ćemo nešto kasnije, ali ono što nam je danas nekako u centru pažnje jeste svakako parada maturanata. Pa eto, da čujemo nešto više. Šta nas čeka? Pa da, danas je, da kažem, svi mladi ljudi širom Evrope danas, to zapravo maturanti, imaju maturantsku paradu, ples tolerancije. Maturantska parada važi za, kažu, najveći omladinski događaj, maturantski zapravo događaj, tako da po četvrti put se ona održava i u Staroj Pazovi. Ove godine učestvuje 130 maturanata iz gimnazije i iz ekonomske škole. To je profesorka Svetlana Inđić koja ih još jednom vodi kroz čitavu priču i koji ih obučava da plešu. Tako da nas negde u 12 sati očekuju maturanti na trgu. Ja pozivam sugrađane da ih, da kažem, pozdrave i isprate. I da kažem, to je to. Ono što sad jeste važno, mislim, kad stvari tu jeste, da kažem, koordinacijalna logistička podrška. Opština Stara Pazova je generalni pokrovitelj. I ja se nadam da će biti dobri, mislim da će nas danas vreme lepo poslužiti. E, to je ono što sam htjela da kažem, samo da bude sunce, da nam ne padne kiša, da ne kvari. Da. Provod. Pa to, da. Ali imaju, mislim, uvek su opremljeni sa kišobranima, tako da i u slučaju kiše spremni su i za to. Da, i kišobran je onako uz neku haljinicu, lepo to izgleda. Osim parade, kažem, radite zaista puno, punom parom, pišete projekte, projekti, Bogu hvala, prolaze, pa eto, šta je ono što nas u neko dogledno vreme očekuje, vezano za kancelariju? Pa lepa je vest ta da je projekat edukativno i psihološko savjetovalište prošao u Ministarstvu omladine i sporta ove godine. Inače, to je projekat koji smo radili prošle godine, šest meseci, na osnovu istraživanja koje je bazirano konkretno na srednjim školcima. Znači, mladima je zaista mnogo toga potrebno, mislim, kao i svima ostalima, ali uvek pričamo o toj nezaposlenosti, pričamo zaista nekim možda najneophodnijim stvarima. Međutim, također je potrebna i podrška. Podrška lokalne zajednice, podrška institucija i ono što su mladi prepoznali kao potrebu jeste, kažem, kontinuirana edukacija vezana kroz radionice i kroz to psihološko savjetovalište u smislu negde nasilje kao pojava je nešto što je učestalo, vezano za samu prevenciju mentalnog zdravlja, vezano za zloupotrebu psihoaktivnih supstanci. To je sve nešto što smo dobili kao rezultat i što smo odlučili, kažem, da sprovedemo i prošle godine, ali i ove godine, kako bi nastavili. Jer je zaista bio jako veliki odaziv među mladima. Kad kažem lepe veste, lepi primjeri, svakako jeste i naš drugar Dragiša Jovanović, momak koji se sam prijavio da odsluži vojni rok onako redovno, baš kako treba, kako se nekada i služio vojni rok. On je također vaš, da kažem, član i zaista onako pravi jedan primjer kako treba da prvo da se hvatamo u koštac sa svakodnevnicom koja nije ni malo sjajna, ali nekako i poruka da ne treba da se predamo. Da. Jako mi je drago zbog Dragiša jer je on godinama već aktivan i negdje zaista imamo i lepu komunikaciju i tu smo podrška jednim drugima, tako da mi je zaista drago što se odlučio na takav korak i što daje primjer ostalim mladim ljudima. Da je to urade nešto za svoju zajednicu i za sebe, svoj život. Mislim, to su sve promjene koje su jako dobre i na nekom ličnom planu, ali kažem i vezano za društvo. Pa tu se vidi da jako dobro radite svoj posao. Eto, Dragiša je samo jedan od primjera. Pa ja se nadam, mislim, tu smo na raspolaganju svim mladim ljudima, tako da trudimo se, naravno, koliko je stvarno u našoj moći i da kažem, radimo. Mislim, ja se nadam, mislim, uvijek sigurno može bolje, ali mladi ljudi imaju zaista jako puno potreba i mi se negdje trudimo da pokrenemo sve te oblasti za kojima, mislim, koje su njima važne. Tako da je to negdje, kažem, tempo kojim idemo i negdje koji je objektivno, mislim, jedino i moguće. Ja ću sad iskoristiti priliku, pošto smo mi i objavili konkurs vezano za ovo edukativno i psihološko savjetovalište. Mislim, možda bih malo detaljnije samo rekla nešto o tome, jer obično bude bauk kada kažemo savjetovalište psihološko, pa sad šta je to? Da, da. Imaćemo dva seta radionica, jedno će biti vezano za asertivnu komunikaciju, znači za samopouzdanje, znači pre svega mladi će raditi kroz radionice na svom samopouzdanju, radit će na tome da prihvate i da upute kritiku, da prepoznaju možda neku manipulaciju u komunikaciji sa drugim i da znaju da nekako izađu na najbolji mogući način
I svega toga. I svega toga. Sad počinjem da... tako da to će biti jedan deo radionica asistirane komunikacije namenjena za dve grupe mladih. Uh-huh. Znači prvo će proći srednjoškolci i oni će krenuti već sa obukom. Imamo nekih 15 prijavljenih, očekujemo da ih maksimum bude 18, jer se tako najbolje radi. I druga grupa će biti mladi od 19 do 30, oni će krenuti sa radionicama u julu mesecu. Sam projekat traje do novembra. Ona druga grupa radionica će se ticati same mentalne higijene, mentalnog zdravlja, znači vezano za prevenciju, za prepoznavanje različitih mentalnih smetnji kod nas i kod drugih, tako da negde kako najbolje reagovati i kome se dalje javiti, znači vezano za tu neku priču. Ono što hoću da... I treća stvar je individualno savjetovalište za koje jako veliko interesovanje bilo. Znači tu mladi ljudi imaju neko svoje vreme sa psihološkinjom, psihoterapeutkinjom. U pitanju je Gordana Jovančević, koja uh-huh. radi u Centru za socijalni rad. Imaće vremena negde da zaista i popričaju sa njom, da li imaju već prosto neki, kažem, neki izazov, da li neka vrsta nesigurnosti. Praktično, mislim, sad da ne nabrajam, volela bih, a vi ćete sigurno Gordanu intervjusati, ona potpuno stručno za tu priču da detaljnije objasni, ali sve ono sa čim se mladi negde suočavaju, nesigurnost, hajde kažem, i depresija, sve da. Praktično, za bilo koja pitanja, će Gordana biti tu. I ja zaista pozivam mlade ljude da se odazovu ili na radionici ili na ovo individualno savjetovalište, jer ne pričamo o toj psihoterapiji pa sada ne znam kakvim seansama, zaista se jako lepo radi, da kažemo, formalno, neformalno. Upoznajemo se, mislim, mi smo inače prošli iz kancelarije za mlade između ostalog prošle godine, upoznajemo se sa grupom, upoznajemo jedni druge. Pre svega važno je da mladi rade na sebi i da tim nekim, mislim, da napredite neke svoje lične pa i socijalne kompetencije, jer znamo svi da više formalno obrazovanje nije dovoljno i da moraju zaista, mislim, trebalo bi, a ja preporučujem da prosto rade na sebi i da skoriste. I sad ovu priliku koja postoji, sertifikat će se svakako dobiti, pa i to može da im pomogne sutra, možda i svakako pri pronalaženju posla, mislim, ja verujem uvek u to. Treba imati, treba raditi na sebi i pre svega zbog sebe, a zatim, kažem, i zbog nekih mogućnosti koje posla može da otvori. Tako da se ne ustručavaju, da se ne plaše, mislim, svima nama potrebna podrška i što da. Pre to priznamo sebi, to će nam biti i lakše i bolje. I bitno je da radimo na sebi. Znači. I pre će se sve rešiti. A to. I bitno je da to slobodno vreme, da kažem, kvalitetno provodimo. Možda samo što nisam rekao da će radionice trajati ukupno 6 nedelja. Uh-huh. Znači, bit će jedna radionica nedelja. Tako da negde će moći da izdvoji to vreme. Da. U trajanju nekih 2 sata. Tako da ja ih pozivam, eto, da ovo leto provedu kvalitetno. Pre svega kvalitetno. Kvalitetno, jer ono što je evidentno, nažalost, jeste da situacija u društvu, pa tako eto i sa mladima, nije najsjajnije, da im se nekako pružaju mogućnosti, da tako kažem, za mnoge stvari koje ne bi trebali da rade. Mm-hmm. Bitno je, znači najbitnije od svega jeste da u svakom momentu mogu da vam se obrate. To je ono što sam i htjela da te pitam, kakva je situacija kada je u pitanju Stara Pazova što se tiče mladih? Da li dolaze? Da li su otvoreni? Da li priznaju kad ih nešto muči, traže pomoć? Sudeći po obimu posla koje imate, to jeste tako, ali evo baš da. Iz vašeg ugla. Pa jeste posvećene kancelarije negde. Meni jako drago što imamo takav odnos da mladi ljudi dođu u kancelariju, da li da se jave, pozdrave, mm-hmm. da li da pitaju da se nešto dešava, mislim da li se nešto dešava i prijavljuju se. Uvek postoji, mislim, svake godine jedna generacija i jedna grupa mladih koja zaista želi da učestvuje u svemu. Neki drugi mladi ljudi, mislim, su recimo zainteresovani za neke konkretne stvari, ali kažem, drago mi je što su dovoljno slobodni i što jeste i cilj kancelarije, mislim, da budemo na raspolaganju u svakom trenutku i kažem, javljaju nam se i kada nađu posao, javljaju nam se i kada imaju neku ideju. I ono što je važno, uvek dobiju kod nas informacije, uh-huh. znači mi smo tu da ih uputimo na bilo šta dalje. A ono što mi se negde jeste dobra priča u našoj lokalnoj zajednici, to stvarno moram da naglasim, jer znam kakva je situacija u drugim opštinama, da su institucije jako lepo povezane. Uh-huh. I mladi su odgovornost svih nas, znači mladi nisu odgovornost samo kancelarije, nisu odgovornost samo svoje porodice, već sama lokalna zajednica kao i porodice treba da im pruži podršku. I zato negde i ova priča vezana za psihološko savjetovalište je dobra, jer se opet institucije umrežavaju, jer svi, kažem, jesmo negde odgovorni i obaveze da budemo na raspolaganju. Tako da negde ta priča podrške
deluje mi da je sada okej okay i da ide, naravno, ovaj, može da ide u još boljem pravcu. Inače, znam da to obično bude nekako možda i najveći izazov drugim opštinama. To umrežavanje i ta neka saradnja između institucija. Tako da, mislim da, mislim da je onako dobru podlogu da danas, sutra možda i zaista napravimo to psihološko savjetovalište koje će biti savjetovalište pravog tipa, koje će imati svoj objekat i koje će, ovaj, gde će mladi zaista moći da dolaze. Pa sad ideja postoji, naravno, to ne mora da bude samo psihološko savjetovalište, to može biti savjetovalište bilo kog tipa. Mladi ljudi obično izbjegavaju da odlaze direktno u institucije, pogotovo kad su ovako možda neke teme vezano za, kažem, to je individualno savjetovalište, psihološko, psihoterapeutsko, ovako, da, oni mogu zapravo, imaće te individualne razgovore u kancelariji za mlade popodne, tako da to prosto jeste, da kažem, poprilično intimno i negde njihovo, da ne misli da sad. Da, ja ću sad idem i onda će se da slušaju i svi da znaju. Da. Tako da, kažem, i tu ostaje, kako da kažem, zaista negde na nivou terapeuta. Na jednom zavidnom, da. Na zavidnom nivou i funkcionisanje i kancelarije, ovo što ste spomenuli, umrežavanje, ništa, mi smo postavili neke standarde, sad druge opštine, neka nas isprate, šta drugo da kažemo? S te strane, pa mislim, ja nisam neko ko hvali, ali s te strane, mogu ja. Udžbenički smo primjer kao kako to tako treba, mislim, jer negde jeste poenta da umrežimo, da vidimo šta se imamo za mlade kao lokalna zajednica i gde se možemo da napredimo neke stvari. Tu je možda kancelarija, kažem, na taj neki način počela da radi, pa je, kažem, mnogo lakše kada možete da se negde dogovorite i osvojite i da se umrežite sa drugim stručnim licima kako bi zapravo svi nešto uradili za mlade. I sve je mnogo lakše kada ima ko da vas sasluša. Jeste. Verujte mi, znam iz iskustva. Nađe, znam da imate mnogo posla, neću više da vas zadržavam, samo bih još pohvalila vaše volontere, koji su uvek prvi, kad nešto treba da se radi, kad nekome treba da se pomogne, tu su prednjače, daju jako lep primer. Spomenula sam na početku razgovora da ste uzeli učešće u besplatnom testiranju na HIV koje je organizovao Centar za javno zdravlje. Mi ćemo sada pogledati, podsjetiti se kako je bilo. Naravno, vidimo se danas u podne i mnogo sreće u daljem radu. Hvala puno, treba će nam.